Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, i ovaj put vam želim dobrodošlicu na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. A danas idemo sa pripremom jednog fenomenalnog kuvanog jela, u pitanju je piletina sa povrćem zapečena u Rerni. Naravno, svakoj domaćici je najteže da svaki dan izmisli kako spremiti brz, a dobar ručak, a da porodica bude zadovoljna. Evo, ovo je jedan upravo od tih recepata. Idemo da i danas budemo vredne. Biće nam potrebna jedna veća glavica crnog luka ili dve manje koje je potrebno što sitnije iseckati. Luk je potrebno staviti u šerpu koju ste stavili vrlo malo ulja da se luk proprši. Za to vreme ja sam ovde iseckala sitno dva čena belog luka. I beli luk dodajem takođe preko crnog luka, ali pržim kraće jer je belom luku potrebno jako malo vremena, koliko samo da pusti miris. Zatim je potrebno dodati dve šargarepe isečene na krupnije kolutave. I jednu celu krupno isečenu zelenu papriku. Dok se povrće dinsta, ja sam ovde iskoristila cele pileće grudi, tačnije belo meso, otprilike možda 600 grama, koje je potrebno iseckati na krupnije kockice. I na samom kraju dodajemo i belo meso u povrće i luk. I sve ćemo to zajedno još prodinstati. Zatim ja sam ovde dodala malo karfiola i malo prokelja. Ne dodajem ovo puno jer će onda jelo poprimiti baš dosta ukus i miris karfiola, ali svakako volim da to dodam. Naravno, od povrća možete dodati još nešto, što da ne, ono što vaša porodica i vi volite. Sve ove sastojke ćemo otprilike jedno 15 do 20 minuta dinstati, a zatim dodati po ukusu suvog začina, malo crnog bibera, malo suvog bosiljka i ono što ja obožavam ovom jelu da dodam je ruzmarin, koji daje fantastičan ne samo miris, već i ukus. U jednu činiju potrebno je izmutiti 3 cela jaja i dodati neutralnu pavlaku za kuvanje, otprilike između 150 do 200 ml, u zavisnosti naravno koliku ćete tepsiju koristiti za pripremu hrane. I ovu smesu je naravno potrebno začiniti, ja sam dodala suvi peršun, vrlo malo suvog začina i dodala sam još malo bibera. Ja ovo jelo uvek volim da pripremam u vatrostalnoj činiji, možete koristiti okruglu ili pravougaonu tepsiju koju želite i svo ovo povrće sa mesom je potrebno preručiti u tu posudu. Ravnomerno svugde rasporedite, a zatim postepeno prelivate sa jajima i neutralnom pavlakom, tačnije prelivom. Thank you.
I na samom kraju ja sam od gore stavila tanko baš isečene kolutove svežeg paradajza. I ovo jelo ide u prethodno zagranu rernu na 180 stepeni otprilike 20 minuta, s obzirom da je povrće i meso već izdinstano, potrebno je samo da se ovo jelo fino zapeče, meni je bilo potrebno 20 minuta. Preko paradajza ja sam ovde prelila sa vrlo malo samo ulja, kako se paradajz ne bi prilikom pečenja onako osušio. I evo posle 20 minuta kako izgleda ovo jelo. Verujte mi da je toliko mekano i sočno, a o ukusu zaista ne mogu da pričam, to obavezno morate da probate jer je nešto stvarno fantastično. Prosto ne znam da li se brže pravi ili se brže pojede. Ovo jelo ide uz turšiju, možete svežu kupus salatu kao što je u našem slučaju to danas bilo, poslužiti uz cveklu ili već ono što volite. Ne zaboravite da mi ostavite lajk ukoliko vam se i ovaj današnji recept svideo. Svakako mi dole pišite u komentarima vaše utiske. A ukoliko ste možda prvi put na kanalu, a do sada se niste prijavili, možete to učiniti sada. Klikom na zvonce dobijet ćete obaveštenja o svakom narednom receptu koji izađe. Prijava je potpuno besplatna. Budite mi zdravi, veseli i nasmijani. Do sledećeg videa. A do tada, ja vam želim prijatno.